Pa sad, možemo da kažemo da su poražavajući. Razmišljam da li da kažem ili ne, ali jesu poražavajući rezultati istraživanja UNICEF-a u Srbiji. Zašto? Zato što više od 30% mladih se ne protivi uopšte batinama kao načinu vaspitavanja dece. Šta je još pokazalo istraživanje primene vaspitne discipline nad decom u Srbiji? Da li ta ćuška, kako mi to žargonski kažemo, ili malo prut po guzi u nekim slučajevima imaju opravdanje? Šta nam govori podatak da u Srbiji samo 10% roditelja veruje da je fizičko kažnjavanje neophodno za uspešno vaspitavanje dece? Da li treba batina iz raja da ode u zaborav? I da li mogu mališani da se vaspitavaju isključivo rečima i razgovorom? O tome ovoga jutra razgovaramo sa mojim gostima. Profesor dr. Oliver Tošković iz Instituta za psihologiju i jedan je inače od autora ovog UNICEF-ovog istraživanja. Hvala vam što ste ovde. Dobro jutro i dobrodošli. Vesna Dejanović, ona je menadžerka programa za zaštitu dece UNICEF-a Srbije. Dobro jutro i dobrodošli. I Zoran Milivojević, on je psihoterapeut. Dobro jutro i hvala vam svima na odzivu da dođete u ovaj studio i da pričamo na ovu temu. Pogotovo što mislim da je ova tema, nekako smo se pomirili sa tim, kao pa dobro, priča se o tome da naravno nema nasilja nad decom i to je sad sve normalno i šta god da se dešava, to nekako više nema veze sa nama, jer tu smo priču ispričali i dovoljno smo emancipovani da znamo da se to ne radi. Međutim, onda izađete na teren i vidite koje izazove sa kojima se roditelji, pa ćemo pričati i o deci, naravno, suočavaju u Srbiji. Da, izazovi su brojni i ono recimo što je meni možda glavni utisak ili bar jedan od glavnih utisaka jeste da postoji neki vapaj roditelja za pomoć. Dakle, vi stalno imate to, roditelji, uvek mi kažemo kada izađemo upitnički na teren, dakle upitnicima, jedan deo ljudi kaže da, tučem decu na ovaj način ili ne, mi možda sumnjamo da oni čak i smanjuju to jer kao nije socijalno poželjno, ali čak i sa takvim odgovorima mi vidimo da to roditelji često primenjuju, a sa druge strane... Batine, da, a sa druge strane veliki deo roditelja ne veruje u njihovu efikasnost. I vi u stvari stičete utisak da dobar deo roditelja bi radio nešto drugo, ali ne zna šta. A sa treće strane, vi zapravo imate, kada pitate roditelje šta još rade sa decom, vi vidite u stvari da 90% roditelja primenjuje te druge načine, samo nisu svesni da ih primenjuju. Pa, aha, dobro, pa to poslednje sad što ste rekli je u stvari ohrabrujuće, jel? Jeste prilično ohrabrujuće. Recimo, veliki broj roditelja primenjuje nešto što se zove time-out metoda, polovina roditelja, a nisu svesni na to. A šta je to? To je nešto što se ističe poslednjih godina kao jako efikasan način disciplinovanja dece. To je ono, ne znam, idi u svoju sobu ili kad stavite dete na neko takozvano dosadno mesto. Dakle, sklonite ga negde i ne... Kaznite ga. Kaznite ga tako što mu ne posvećujete pažnju. Dakle, sklonite ga negdje. Pa dobro, ali kaznite ga i tako što on ne može da se pomeri odatle ili ne? Ne, dakle, nije ono... Aha, pa dobro, zato vas pitam, objasnite mi. Da, znači... Sklonite ga i šta ako on neće da se skloni tamo? Kako biste vi meni rekli sad, ne dajem dobar odgovor na vaše pitanje, eno, idi tamo u ćoš i sedi nešto radi. Verujte mi, ja kad mom sinu kažem, molim te, idi tamo, on kaže neću. I šta onda radimo? Da, to je upravo taj moment da roditelji traže pomoć. Dakle, veliki broj roditelja kaže upravo ovo što ste vi sada rekli. A šta onda da radim? Ne postoji sada dve rečenice koje možete da kažete na TV-u. I ja mislim da je zapravo sada druga važnost ovog istraživanja da se apeluje na institucije i na države da se formiraju ili da se bar popularizuju tamo gde postoje savjetovališta za roditelje, da roditelji mogu da odu po takvu vrstu pomoći. A oni inače koriste te druge načine. Dakle, to su razne vrste zabrana, objašnjavanje deci zašto nešto nije dobro. Objašnjavanje nekad može da bude i kao kazna. Dakle, ono, smorite dete objašnjavanjem. Da, pa dobro, pa to i radimo, ali onda će vam mnogi reći, pa dobro, ali koja je razlika i da li je velika razlika između fizičkog i psihičkog nasilja? U kom smislu? Dakle, da li je isto... malo dete ćušnuti, kako mi to u Srbiji kažemo, i vikati na njega, objašnjavati mu povišenim tonom šta je to loše što je uradio. Ja bih rekla da je odgovor na ovo vaše pitanje zapravo u tome što ovo što ste naveli kao primer vrištanje, što bismo zvali psihološkim nasiljem, je nešto što smo mi normalizovali i što smatramo da je okej. Evo, ne bijem te, ali mogu da se derem, tako je? Tako je, mogu da se derem. I ta vrsta
nasilnog vaspitanja je mnogo više prisutna nego telesno kažnjavanje i to je ono na što treba obratiti posebnu pažnju, a posmatrati ga naravno u mnogo, mnogo širem kontekstu, ne neke konkretne pojedinačne situacije, nego u tome kakav model mi razvijamo u odnosu sa svojim detetom, jer ti modeli gde je vikanje, vrištanje ili ćuškanje za neposlušnost, onako kako roditelj doživljava, se jako brzo usvajaju. I dete ga jako brzo prenosi na druge obrasce među svojim vršnjacima i onda u tom kontekstu ne čudi ovaj podatak koji smo čuli od adolescenata. Kako velik procenat adolescenata zapravo kaže da je okej nasilno disciplinovanje zato što su očito rasli u tom modelu pa su ga internalizovali. Pa da, ali recimo mi smo se juče u našoj redakciji upravo na tu temu raspravljali. Nekoga su tukli roditelji, nekoga nisu tukli roditelji i sad oni koji su recimo roditelji tukli kažu pa pogledaj me, potpuno sam normalna, ništa mi ne fali, šta fali malo da dobije dete malo vaspitnu kada... Da, ako ćemo se... Kada je bezobrazno, da, jel? Jer naravno uvek ima opravdanje za roditelja zašto je dao ćuš. Ako ćemo se šaliti, odgovor na ovo prvo, ja bih rekla, ko zna koliko bi bili bolji da to iskustvo nisu imali, jer tu izuru ni nemaju. Pa nemojte, ajde, a što se šalite? Mislim da to stvarno i mislite, jel? Pa, verovatno i mislim, jer ako ste uvereni da vam takav oblik ponašanja nije naneo štetu, velika je verovatnoća da ćete vi to primenjivati i sa svojom decom. A možda će vašem, veća verovatnoća da će vašem detetu to naneti štetu. A da li je poražavajuća ova cifra od 30% mladih koji misle da je batina tokom vaspitanja potpuno u redu? Da li sam ja pogrešila kada sam to karakterisala kao poražavajuće? Ja bih rekla da je to nešto što treba da imamo u vidu kada se bavimo ovom temom. Zato što neretko se bavimo posljedicama, a ne bavimo se uzrocima i prevencijom. I ovo istraživanje nam zapravo pokazalo koliko dugoročno je važnije se baviti vaspitnim stilovima, nenasilnom komunikacijom, jer sve ovo drugo što radimo je borba sa vetrenjačama. Mi nećemo dugoročno rešiti problem vršnjačkog nasilja ako se ne pozabavimo onim što dete donosi iz porodice. To je nekakva osnovna poruka. Ali koliko smo, profesor, koliko smo se promenili uopšte u tom vaspitavanju? Dakle, od toga da mi se čini da smo bili, pa evo, ja imam 40 godina, ću uskoro da napunim. Dakle, moja generacija je znala da u autobusu mora da se ustupi mesto kada uđe starija osoba. A mislim, hoću da vam kažem, to nije bilo priče, ne znam kako su nas naučili, ali smo znali, ne u autobusu, bilo gde, morate da ustanete, morate da se pomerite. Dakle, danas mladi nekako mi se čini da nemaju uopšte, da nemaju nikakvu obavezu, a traže prava. Gde smo pogrešili? Pogrešili smo zato što smo upali, ili veći deo nas, u nešto što ja zovem ideologija srećnog deteta. Znači, roditelji smatraju da su oni dobri roditelji ako je njihovo dete srećno i ako se osjeća voljeno. Pa nije. Kako nije? Zašto nije? Zato što, pa evo već imamo rezultate. Znači, šta znači usrećiti dete? To znači zadovoljiti mu želju. Mama, hoću ovo. I problem sa malom decom je što oni ne razlikuju sebe od svoje želje. I onda kad mama kaže ne, onda dete se osjeća odbačeno i onda plače. Onda se mama osjeća tužno, grize savest. Krivo. Dakle, kako sam ja to mama koje moje dete sad misli da ga ja ne volim i onda mama popusti. Tako je. Tako da u stvari imamo epidemiju... Nikuda ste ispričali moju situaciju. Epidemiju popustljivog vaspitanja, što znači da deca nisu dovoljno socijalizovana, čak i u škole ne dolaze dovoljno socijalizovani, pa onda škola je nemoćna, ne može da ih, da kažem, kažnjava, nego preko roditelja. Onda se i tu promeni odnos roditelji učitelji, jer su sad roditelji bezrezervno na strani svog deteta, a ja se srećam, kad sam ja bio u prvom razredu, moj tata rekao učiteljici, ako nešto nije u redu, kažite mi. Znači, stoji učiteljica i za nje autoritet mog tate, on će nju podržati. A danas imate to da roditelji se obračunavaju sa učiteljima. Deca lažu, oni veruju i tako dalje i sve se komplikuje i tako dalje. Dobro, ali kad treba da počnemo? Ajde to da, dakle, šta je sada kada, ajde, hoću da mi ovu situaciju koju ste naveli kao grešku, gde majka, odnosno roditelj, pravi grešku, da mi date ispravan model. Greška je u glavi. Znači, mama treba da zna da deci trebaju i ljubav i disciplina.
Znači, volim te, ili tako, ali u toj situaciji, znaš, ta želja, ne. I sad dete neutešno plače i mama uzme to. Dobro, zavisi koliko je. Znači, počinje ranije, počinje oko godinu i po. To je kad se pojavljaju onaj dečiji negativizam. Ajde, neću, ne smeš, baš hoću i tako dalje. Znači, dete plače, mama ga zagrli i time mu pokazuje da ga voli, ali tako, ali ono ne i dalje ostaje ne. I onda sprečava dete da misli da mu mama ne da zato što ga ne voli, na primjer. Da, ali sad imate mnogo situacija koje bi vam naveli, recimo, evo i moje kolege u studiju koji su roditelji, gde kažu, pa dobro, ali dete je do te mere bezobrazno da mi ne možemo sa detetom ništa da uradimo. To su takozvani nemoćni roditelji. I sad ja malo da ekspliciram moj stav. Znači, ja se ne slažem sa ovim tezama koje su iznete. Tačno je da postoji nasilje nad decom, ali nije svaka primena sile nasilje. Ono što znamo iz pravne teorije, to je da je nelegitimna primena sile nasilje, a da postoji legitimna. Znači, ona koja je korisna i tako dalje. Kod tipa, dajte mi situaciju, šta je korisno? Pa konkretno, evo, prema ovoj ovoj ideologiji, da je tako nazovem, znači pojedine ko su nasilni i neko ko, ne znam, tuče ljude, lomi i tako dalje, i policajci koji mu zavrnu ruke, stavljaju lisice i tako dalje. Znači roditelj, ili recimo šta smo imali na početku, kolega nije tako jednostavno stvar, nije dao rešenje. Znači ako dete ne sluša, šta uradite? Uhvatite ga za ruku i vučete ga u sobu. O tako. Jel ga vučete? Pa vučete ga ako neće. On se opire, vrišti i tako dalje. Znači primenjujete neku vrstu sile, je li tako? Jeste, primenjujete neku vrstu sile. Ali čemu ovo vodi? Vodi tome da ako vi terate dete da spremi sobu, vi ga terate na ropski rad. Ako detetu oduzmete telefon i tako dalje, vi sprečavate komunikaciju sa spoljašnjim svetom i tako dalje. Ugrožavate mu prava. Pa znate šta, nasilje je vrlo ideologizovan pojam i sve je nasilje. Znači, ako viknete, ne. Znači, nećete vi reći detetu na ulici, sine, pazi autobus. Nego ćete da dreknete, jer kontrola dece između ostalog jakim zvukom. Ako se dete, ne znam, mota oko nečega opasnog i vi dreknete ne, onda dete se dezorijentiše. Skrenete mu pažnju. Da, znači prekinete mislani tok, prekinete aktivnost i emocija komunicira da je nešto jako važno. Slažete vi se ovim? Ja bih rekla da se treba samo da se čuvamo zamene teza. Dobro. Svako vaspitanje, podizanje deteta podrazumeva postavljanje granica i disciplina. To je apsolutno, to niko ne spori, to je prosto neophodno. Pitanje je samo načina kako to radite. Postavljanje granica podrazumeva da vi kao roditelj takođe treba zapravo da poznate razvojne potrebe svog deteta i njegove kognitivne kapacitete, tako da kažem. Pa je savršeno jasno da dete od godinu i po dana ili dve godine neće imati razvijen taj koncept opasnosti. Ali vi kao roditelj imate odgovornost da takve situacije prevenirate i da stvorite takvu situaciju kad god je moguće da dete ne gura prst u šalter. Razumete? Ne, baš razumem vas, ali imate troje dece, recimo. Uzmite moj slučaj. Ja imam troje male dece. Da vam kažem nešto najiskrenije. Ja bez vike ne držim disciplinu. Zato što mene niko, ja imam dve bliznakinje koje imaju 3 godine i 2 meseca. Moj sin ima 6,5 godina. Ja probam, ja ovako, ja mogu 200 puta da izgovorim, nemoj, molim te to da radiš. Nemoj ruku u struju, nemoj ruku u struju. I niko me ne čuje, uopšte me ne shvata ozbiljno. Dok ne kažem, jače malo odreknem i kažem, nemoj da diraš struju, e onda se ta pozornost okrene ka meni. I sad hoću da vas pitam, da li je to neka vrsta zlostavljanja? Nemoj da diraš struju intonacijom koja izražava brigu. I posle, razgovorom sa detetom oko toga, ja ne bih nazvala nasiljem. Znači, ne treba ni da banalizujemo te, tako da kažem, primere. Prosto, te granice su jako tanke, ali je... I mislim da je u teoriji sve lako. Ja znam kad ja nazovem moju mamu koja čuva troje dece, pa čujem troje plaču, ja kažem, pa kako ne možeš da ih smiriš?
Kako? Pa lako je smiriti, je li tako, troje dece kada niste sa njima. Međutim, kada se tu nađete, da li je savjetovalište jedino mesto, sad se vraćam na početak razgovora, gde roditelji, a svako ko je roditelj, kako god da vaspitava dete, nađe se jednom dnevnom u problemu koji ne može da reši, ne treba da bude na telefonskoj vezi sa nekima. Ali da li postoje neke smernice koje vi možete da date? Uradite ovo istraživanje i kažete, evo, na globalnom nivou, mislim da bi to trebalo ovako da izgleda. Jeste, da, evo da se nastavim. Dakle, tu postoji nekoliko stvari. Bitno je ovo što je Vesna i što je gospodin Milivojević pomenuo. Dakle, granice su neophodne. I ovde se često vodi ka jednoj polarizaciji kao i svuda, kao mi mislimo da decu treba pustiti da rade šta žele, a ljudi koji ih vaspitavaju kažu... Ne, ovde je samo način kako se dolazi... Slažem se potpuno i niko ovde nije za to laissez-faire, dakle radi šta hoćeš, vaspitavanje. To je svakako loše. Samo je pitanje, kao što je Vesna rekla, načina. Koji su načini? Jedan način je se o tome priča. Dakle, niko ovde neće tvrditi ako se roditelju omaklo da udari dete ili iz nemoći jednom je uradio nešto, niko neće tog roditelja staviti pod stup srama. Ali ovde je problem sa tim što to ima tendenciju da se uvećava. Dakle, kako vam kažem, ovo što vi vičete na vašu decu, probajte da primetite kako ste vikali prvi put, a kako ste vikali nakon mesec dana. Jer deca se naviknu na to što vi vičete i onda počinju da izvinete da vas kuliraju posle nekog vremena i vi primećujete da vičete sve više i više. Dobro, ne, ja kako da vam kažem, da konstantno viče, mogla bih da se složim sa vama. Ali ja mislim u tim nekim situacijama koje su ekstremne... E, to je problem te ekstremne... Da koristite povišen ton. Dakle, šta su prava? Ajde mi objasnite, šta su prava deteta? Mislim, ja hoću da polemišem, jer stvarno mislim da je to važna tema. Mi svi koji, kad radite nešto, vi nužno mislite da je to što radite dobro, je li tako? Pravo deteta je kao pravo svakog drugog čoveka. Dakle, kao što ja radim sa studentima, oni imaju svoja prava da budu poštovani, da neko ih ne maltretira, ne viče na njih i slično, ali isto znaju neke obaveze. To su ove granice o kojima pričamo. Isto tako i sa decom. Deca su isto živa bića. Pazite, danas recimo ljudi kad treniraju pse ili nešto, imate utisak da ih manje biju nego što mi nekada decu bijemo. Tako da ako može u treningu... Ne, danas imate trenere koji uopšte ne biju pse. Dakle, ja ne poznajem ni jednog trenera koji više radi dresuru primjenom sile. Upravo o tome i pričam. Dakle, svi recimo nalazi iz psihologije učenja kada se primenjuju ti načini uslovljavanja, instrumentalno govore da je nagrada efikasnija od kazne. Još jednom, niko ne misli da je problem taj jedan eksces kada se desi ne znate šta ćete drugo, ali je problem što to stvarno ima tendenciju da se uvećava. Što mi više pričamo o tome, važno je imati na umu da se to uvećava. To vam je kao alkoholičari kada piju pa kažu popio sam dve čašice, u stvari je popio 10. Nisu svesni. Mi često nismo svesni toga koliko često neke stvari radimo. Ova istraživanja pokazuju to, da ih radimo češće nego što mislimo. Da, a da li u stvari ih radimo mnogo ređe nego što smo to radili ranije? Ili što se to radilo ranije? Pa, to je meni problem sa istraživanjem UNICEF-a, jer recimo pre 10 godina ili 7 godina recimo bilo je da 60% roditelja odobrava telesnu kaznu, sad smo čuli 30%, pa čujemo da se uvećava, u stvari se smanjuje i sve zavisi kako definišete nasilje. Znači, ako je nasilje da neko vikne na nekoga, onda cijela stvar postaje besmislena, jer je totalno neživotno i onda smo svi nasilnici i tako dalje. I zato je jako važno, recimo, kad je u pitanju telesna kazna, da razlikujemo šta je ona razumna telesna kazna, jer roditelji često ulaze u situacije koje ne mogu da reše drugačije, osim da šljepnu dete ili da ga vuku za ruku, da uradi nešto i tako dalje. Tako da smo ovde u jednom, da kažem, ideološkom sukobu. A koje su prava deteta danas? Šta je pravo, ako pričamo o pravima? Pa, u principu, pravo da postoji. Roditelji nikada ne smiju da kažu ono bolje da ti nisam rodio, ubiću te ili bilo šta slično. I drugo, vrlo važno pravo, to je pravo na ljubav. Jer kad volite nekoga, vi mu šaljete poruku da je on vredno ljudsko biće. Tako da deca koja dobijaju ljubav izgrađuju tu pozitivnu sliku sebe. Ali ako nema onog drugog, onda idu u pravcu narcisoidnosti, postaju bezobrazna, ne poštuju autoritete, i onda se to tako nastavlja, jer ako ne postavite stvari recimo do četvrte godine, onda je posao kako je dete starije sve teže i teže. Da, a koliko se u stvari način vaspitavanja
razlikuje od godine do godine. Dakle, malo pre ste pomenuli taj period negacije kada dete ima godinu i po. Evo, ja znam mnogi koji kažu samo kad mi je dete napunilo 3 godine i nekako mi je život lakši, komuniciramo, razume me. Da li su načini na koje pristupamo vaspitavanju deteta različiti i moraju biti različiti kada dete ima godinu i po, dve, dve i po, tri, četiri i tako dalje? Da. Znači, prve 3,5, eventualno 4 godine, period simbioze, kada dete doživljava sebe i mamu kao jedno. Onda je dete već zrelije, bolje razume, znači zato te vaše prijateljice kažu sad mi je lakše, zato što se dete usmerava ka drugima, ali naravno uvek se vraća ka mami. Tako da roditeljski pristup i stimulacija deteta treba da prati te neke, da kažem, razvojne faze. E sad, ljudi to uglavnom intuitivno znaju, možda čitaju neke knjige i tako dalje, ali pošto već govorim o telesnoj kazni, treba da kažem da je zlostavljanje deteta ako se udari dete koje je mlađe od godinu i po. Znači, to se vodi kao zlostavljanje, da. I naravno, recimo, ako gledamo šta je uradio Ustavni sud Kanade, oni su to dozvolili roditeljima do 12. godine. Šta? Kao roditeljsko pravo da šljepe dete po guzi. Po guzi? Da. Dobro, pa i vi ste u redu, mislim, vama je to u redu? Da, znači ja sam došao iz prakse do ovoga. Naravno, pa dobro, zato vas i pitam. Da, da, to je u redu. Znači, ja mislim da se ovde sad na neki način sramote roditelji. Znači, prvo se proglašava telesno kažnjavanje kao nešto što je nasilje, što nije tačno, kao nešto što je nepoželjno i onda imate roditelje koji su puni osjećanja krivice i ono što je u stvari veliki problem, to su ti nemoćni roditelji. Znači, recimo, ajde, dušu uči, 100 puta mu kaže, on ne uči, odvede ga u školu kod psihologa ili pedagoga, ovaj mu kaže što ne učiš, jer kao ovaj će stručno da mu kaže, pa će ovaj da razume, onda deti dalje ne uči i tako dalje. Tako da, roditelji, znači, imate taj koncept... Dobro, ali čekajte, ajde sad ovako, potpuno banalno pitanje. Ako svakog dana šljepnete dete po guzi, to je u redu? Možda u nekim razvojnim fazama. Znači, imate to kad se dete... Koje su to razvojne faze? Pa, recimo, to 3. godina, sredina 2. i tako dalje. Znači, ono što je zadatak, ili ovako da kažem, dete hoće da komanduje. Znači, ono se osjeća voljeno i ono hoće da roditelj njemu ispunjava želje. Do koje godine to traje? Pa, kod nekih i do 40. U zavisnosti šta su roditelji uradili. A roditelj ima svoju volju i on kao odrasli utiče na to dete da se to dete socijalizuje. I sad imate to granice s jedne strane, šta ne sme, i s druge strane navike, šta mora. I ako ne sluša, naravno ide neka kazna. Međutim, kazna je razumna, nije, mislim, može biti nasilje ako se pretera i tako dalje. I to tako ide. I u toj borbi, da kažem, između biologije koja upravlja detetom i sociologije koju zastupa roditelj, jer njegov cilj je da pripremi dete za samostalni život u ljudskom društvu, roditelj mora da prevlada i dete mora da ga sluša u nekim situacijama. Da, i naravno vi ćete reći da to... Postoji jedan moment oko koga se mi slažemo. Ajde. Slažemo se oko granica, oko toga da treba disciplinovati decu. Kao što vidite, mi stalno... Ovde postoji jedan moment koji, recimo, to se ističe ideološki. Imam utisak da preterano tumačimo stavove drugog kao drugačije. Dakle, mi se slažemo da dete treba staviti u neke okvire, postaviti granice. Samo se ne slažete oko metodologije, ajde to tako da... Oko načina. I evo, ja sam više puta rekao da ekscesivno, dakle, kada vam se desi nekada ili slučajno jednom ili ne znate šta će, niko ne kaže da je to problem i tu se zapravo nas dvojice slažemo. Ali čekajte, kako slučajno? Dakle, ako se nekom desi nešto slučajno, to znači da je on u naletu besa uradio nešto tako da ne vlada sobom? Upravo to. Potpuno, jel? Upravo to. I svi znamo da imate utisak kad ste bili mladi, da su vas roditelji nekad tukli više iz svog besa. Ne znam, ja moram reći da mene nisu tukli, da, pogotovo. Ja znam puno svojih prijatelja i svog odrastanja da se dešavalo, ali da roditelj to uradi upravo to, jer ne zna šta drugo. Ali je problem, kažem vam, što se to nekada vrlo ima tendenciju da se uvećava i upravo ovo što pričamo da je došlo do smanjenja
vremenom je zapravo upravo zbog ovakvih kampanja i ovakvih istraživanja. Dakle, nije poenta ovog da zabranimo roditelje da ih stavimo u nemoć, nego da im pokažemo da postoje drugi načini i da ih zapravo učimo raznovrsnosti vaspitavanja koje vodi istom cilju, da se dete disciplinuje. Široka tema. Da, ali mogli bismo da pričamo još dugo o ovome. Samo me interesuje, za kraj, dakle, da li pokušavamo stalno da uvedemo neke zapadnjačke trendove, tako da kažem, ovde u naš mentalitet koji potpuno to ne može da shvati? Pa ne bih rekla da je to tako. To je prosto prirodan proces promišljanja i refleksija na ono ko smo i šta smo i šta nam se dešava i šta je u našem najboljem interesu. Apsolutno se ne bi složila sa kopiranjem zapadnjačkih modela, nego jednostavno govorimo o jednom procesu razvoja zdrave nacije. Mnogo vam hvala na gostovanju, hvala što ste došli ovoga jutra i što smo